Gospodine Tošiću, vi ste jedan od tri profesionalna upravnika koji je Pirot dobio. Skoro smo razgovarali sa načelnicom okruga koja nam je dala neke podatke koji po meni nisu zadovoljavajući s obzirom da u Pirotu vi i još dvoje upravnika, ostale opštine nemaju. Novi zakon je stupio na snagu, ali njegova kontrola počeće od 1. januara. Pa ajde da vidimo kako je vaše gledište, šta ste morali da uradite da bi postali prvo profesionalni upravnik, pa da pojasnimo u stvari ovaj zakon koji će... Hvala vam na pozivu. Da bi našim gledalcima i slušalicima malo detaljnije objasnili o čemu se radi, lepo ste rekli u jednoj reći da zakon donet, da se primenjuje striktno od nove godine, jasno nam će biti tako. Ako bi želeli da uvedemo neki red u stanovanju i održavanju stambenih zgrada. Da bi postali profesionalni upravnici, morali smo da prođemo određenu stručnu obuku koju je organizovalo Privredna komora Srbije zajedno sa nadležnim ministarstvom, to je Ministarstvo za saobraćaj i infrastrukturu. Obuka je trajala nepunih dve nedelje u Nišu, u Privrednoj komori Niš. Tu su bile tematske obuke iz raznih oblasti, pogotovo iz raznih zakona, zakona o stanovanju, zakona o, da kažem, liftovima, zakona o bezbednosti i zdravlju, zakoni o građenju i održavanju zgrada. Znači, puno tih zakona i pravilnika koji su morali da obradimo da bi sutra imali zakone o finansijskim poslovanjima i tako dalje, da bi kao profesionalni upravnici mogli uspešno i adekvatno da obavljamo svoje zadatke i svoje obaveze. Posle obavljanja obuke imali smo pismeni deo ispita, isto iz tih četiri oblasti. Mogli smo da damo iz svake oblasti najmanje 2/3, 70% pozitivnih odgovora da bi prošli. Tako je bilo na usmenom ispitu u Privrednoj komori Srbije u Beogradu. Gde isto četiri oblasti morali smo da znamo najmanje 2/3 tačnih odgovora. Kasnije je bila dodala licenca isto u Privrednoj komori Srbije, tako da smo ušli u registar profesionalnih licenciranih upravnika zgrada, s tim što ta registar vodi Privredna komora Srbije. Eto, dobili smo licence, s tim da mi mogli da obavljamo poslove profesionalnog upravljanja. Ne možemo to radimo kao fizička lica, moramo da budemo zaposleni u firmi ili da sami organizujemo i oformimo firmu koja će se baviti profesionalnim održavanjem zgrada. A mi ćemo biti zaposleni u toj firmi i kao radnici te firme mi ćemo raditi taj posao. Znači, fizička lica ne mogu, ako su profesionalni upravnici, da se bave profesionalnim upravljanjem zgrada. Eto, to je najkraće što mogu da kažem o nama. Mi kao profesionalni upravnici se angažujemo za kompletnu aktivnost u vezi održavanja zgrade. Znači, od održavanja liftova, održavanja higijene, održavanja kućnog reda, sprovođenje kućnog reda koji propisuje lokalna samouprava, onda građevinskog održavanja, sve ono što je bitno za funkcionisanje jedne zgrade. Jer jedna zgrada, to je jedan zajednički dom sa puno zajedničkih problema, i ako se ti zajednički problemi ne rešavaju, onda dolazimo u problem da su nam zgrade ruinirane, da su nefunkcionalne, da su nebezbedne, što je najbitnije, da je kvalitet stanova i kultura stanovanja na sve nižem nivou, a samim tim i sami stanari i sami građani na lokalnoj sredini su nezadovoljni i sve više nezadovoljni u tom pogledu. Mi imamo situaciju, na primjer, da nam se stvarno grad uređuje što se tiče ulica, parkova, trgova i sličnih stvari. Međutim, čim dignemo glavu malo više, vidimo da je grad, da kažemo, stvarno u nezavidnoj situaciji, jer imam prilike da puno prijatelja i kolega koji dolazi u Pirot imaju primedbe na izgled Pirota. Mi mislimo da je on prelep grad, ali mislim da ipak on može da bude mnogo lepši, mnogo sigurniji za život. E, jeste, sada je možda taj trenutak kad ljudi nemaju puno para da bi sve to na neki način isprobili. Međutim, to nije zacrteno, to mora sve da bude odmah. Ali da se krene, da se zna šta se želi i da zajedno sa stanarima zgrade u nekom, da kažem, pogodnom roku mi omogućimo
i vidimo napredak u svemu tome. Mi svi vidimo kad idemo negdje u inostranstvo na zapadu da su gradovi stvarno perfektni, da su uređeni, da je sve to kako treba. To isto plaćaju sami stanari, neko će reći da, ali ne bi veće plate, da, ali tamo je stan 350.000 evra, nije 35.000 evra. Tamo je struja skuplja, sve je tamo skuplje. Znači, ipak možemo mi da odvojimo neka sredstva da bi nam bilo svima lepše, sigurnije i bezbednije. Jedno praktično pitanje. Profesionalni upravnici zgrada. Biće upravnici u onim zgradama gde se stanari ne dogovore da izaberu iz svojih redova upravnika zgrada. S moje tačke gledišta, ja ne živim u zgradi, ali da živim u zgradi možda bih više volela da zgradom upravlja profesionalni upravnik nego neko od stanara koji ne zna tematiku, s obzirom da ste polagali test iz četiri oblasti. Ali šta to praktično znači? Ako je profesionalni upravnik i ako je neko, ako je upravnik neko iz redova stanara? Sam zakon kaže upravnik zgrade. Znači, kaže se prvo upravnik zgrade. Upravnik zgrade može biti upravnik iz redova stanara, znači vlasnik stanova, vlasnik nekog od stana ili poslovnog prostora u toj zgradi, ili profesionalni upravnik koji ima licencu za bavljanje tim poslom. Znači, stanarima je na volju, znači njihova odluka na skupštini stambene zajednice, koga će izabrati. Da li će nekog iz redova stanara, da li će nekog profesionalnog upravnika. Tu, po zakonu, praktično nema nikakvih razlika u odgovornosti i obavezama, možda nešto u nekim manjim sitnim detaljima, ali to su nebitni u funkcionisanju i sprovođenju celog tog zakona. Tako da ja mislim da će u početku mnogi da se odrede i odluče za upravnika iz svojih redova. Međutim, kasnije, znajući koliko je restriktivan zakon, koliko će biti pod budnim okom sprovođenje tog zakona od strane nadležnih inspekcija, kako na lokalnom nivou, tako na republičkom nivou, i da će kaznene odredbe na sprovođenje određenih zakonskih obaveza biti ogromne, kako za upravnike zgrade, tako i za same stanare i za stambene zajednice. Mislim da će upravnici zgrade u početku, možda ne znaju te detalje i obaveze, prihvatiti te svoje obaveze, ali međutim kasnije će videti da ipak tu treba ceo čovek, tu treba čovek koji će biti na raspolaganju, da kažem, non stop stanarima zgrade, koji će uvek na poziv nekog od stanara zgrade ili nekog ko je zgrada ovlasti da komunicira sa profesionalnim upravnikom za bilo koju intervenciju, da li je to hitna intervencija neke pucane cevi, kanalizacije ili ne daj Bože požara ili ko zna čega, ili narušavanje javnog reda i mira u zgradi i oko zgrade. Tako da će biti to angažovan za tekuće održavanje, za mjesečno održavanje, za kontrolne preglede koje su dužni da rade svi, bez obzira da li profesionalni ili upravnik iz redova stanare, a stanara ti kontrolni pregledi su obuhvatila kompletna zgrada, od liftova, zidova, krova, ne znam, dimnjaka, gromobrana, sve to mora da prođe kroz jednu stručnu kontrolu i ko će to neko da vodi, da zna otprilike šta treba svakoj zgradi. Tako da, verujem da će u startu biti više upravnika iz redova stanara, ali vidjet će se kasnije da to ipak nije isto kao kad neko radi volonterski ili tako što, eto, voli svoju zgradu, nego što je malo ozbiljniji, zahtevniji posao, odgovoran posao i sa mogućim posledicama za svakog. Naprimjer, ako svakom sad mora da se izdaju računi stanarima, neće moći od vrata do vrata. Može, ali će morati da se uplaćuje to posebno na račun stambene zajednice. I da se izda račun da je taj platio, jer ako ne izdate račun stanaru zgrade za troškove koje ta zgrada imala sa tekuće održavanje, investicije održavanje, ne znam bilo šta u profesionalnog upravljanja ili upravljanja, profesionalni upravnik ili upravnik plaća kaznu 150.000 dinara za neutuženje. Znači, ja moram, bez obzira da li znam nekoga, ne znam, ili mi je prijatelj ili rođak, ako on ne plati posle drugog računa koji mu ispostavljen za troškove, automatski ide na utuženje, jer sud to automatski bez ikakvih problema rešava. Nezahvalno je, ali nezahvalno je prema nama, jer ako to ne budemo uradili, mi ćemo plaćati po 150.000 dinara za svako na utuženje. 10 takvih u gradu, da.
Još jedno pitanje, da li će nadoknade koje plaćaju stanari biti veće u zgradama gde su profesionalni upravnici nego u zgradama gde... Profesionalni upravnici shodno svakoj zgradi, shodno broju stanova, starosti zgrade, problema u zgradi, da kažem starije zgrade koje su... Vratno će tu biti malo više posla i bit će sigurno tu cena možda veća nego za zgrade koje su novijeg datuma i koje ne traže velika angažovanja u svemu tome. Onda nije isto biti profesionalni upravnik u zgradi koja ima 6 stana i koja ima 46 stana. Znači, tu je isto, a posao je praktično iste, obaveze su iste. Tako da će tu biti razlike oko cene za profesionalno upravljanje. Pirot je malo specifičan po tome, pošto mi imamo zgrade, sve su ne, da kažemo, male zgrade. Od 10 do 30-40 stanova, plus 2 ulaze i sve ostalo. Dok je to mnogo lakše u većim gradovima, Niš, Beograd, Novi Sad, gdje imate zgradu jednu koja ima po 150-200 stanova. Tako da, a isti je posao za 150, tamo može biti cena mnogo niža. Da. I neko će reći da u Beogradu možda cena 300 dinara ili 250, zašto je ovdje 400 ili 450. Da, ali on tamo uzme tri zgrade i njemu više fizički ne može da radi, ali sa tim pokriva sve svoje troške i sve svoje obaveze, jer praktično te cene za profesionalno upravljanje 50% ide, da kažemo, državi. Doprinose, plate, rad firme, troškovi firme, znači to su sve neki fiksni troškovi koji mi odvojimo iz cene koje naplaćujemo stanarima za vršenje profesionalnog upravljanja. Kod nas u Srbiji je definitivno rasprostranjena situacija da dok ne počnu da nas kažnjavaju, ne shvatamo ozbiljno ni zakon ni ništa. Mene iznenadila činjenica da u Pirotu samo 10 stambenih zajednica registrovano do sada. Mislim da je tu dosta tome uzrok što i građani nisu obavešteni o svemu tome. Nešto su čuli, uglavnom preko medija, da kažemo, državnih televizija, državnih medija, ali to je opet nedovoljno koliko ja vidim i ljudi ne znaju, utaju šta treba i gde treba da se obrate da bi uradili ono što treba. Da kažem, je ostalo dva profesionalna upravnika, zahvaljujem na ovom pozivu, jer imamo prilike da, bar na lokalnom nivou, ukažemo na neke osnovne stvari vezane za profesionalno upravljanje i državanje stambenih zgrada, da bi ljudi mogli da stvore svest i naviku da moraju da postupaju po odredbama zakona, jer i na ministarka je rekla isto da profesionalni upravnici su spoj između zakona i stanara. Dakle, je spoj između države i stanara. E sad, taj spoj mi odgovaramo i stanarima, odgovaramo i državi. I tu smo malo dvostruka odgovornost. Nije lako, traži dosta veliku angažovanost, ozbiljnost i znanje o određenim oblastima da bi to išlo kako treba i da bi to funkcionisalo. A ja verujem da će vreme, u početku normalno sve ide teško, sve ide, da kažemo, neizvesno, ali verujem da će to posled godinu, dve biti uobičajeno i da ćemo videti velike promene u našem gradu, normalno uz podršku lokalne samouprave, uz podršku medija, uz podršku svih onih koji imaju interesu da stvarno ovaj grad lepo izgleda, da ljudi uživaju u svojim stanovima, u svojoj okolini i eto, to je u kratkim crtama. Ja bih samo htio da kažem još nešto, da ne bih nabrajao baš sve, osnovne stvari koje se tiču organizacije profesionalnog upravljanja. Šta je naša obaveza, da kažemo, u kratkim crtama? Znači, upis u registar stambenih zajednica. Znači, svaka stambena zajednica mora da registruje, svaka zgrada mora da registruje svoju stambenu zajednicu. Stambenu zajednicu, to je isto jedan proces formiranja žiroračuna, PIB-a, odgovornih lica, to je kao formiranje firme, da kažem. Stambena zajednica je jedna firma u kojoj posluje preko žiroračuna.
Tu je profesionalni pravnik, ako bude izabran, da pomogne u tome, da se to uradi, praktično da on sam to uradi za stambenu zajednicu, ako ne da ga neka zgrada angažuje koja ima svog upravnika, ali ne znam kako to da urade, mogu da nas angažuju. Znači, zastupa i predstavlja da kažem, stambenu zajednicu, izvršava sve odluke koje stambena zajednica donosi na skupštinu. Znači, profesionalni upravnik ne utiče na odluke stambene zajednice. Može on da predloži neke stvari stambenoj zajednici, pošto ima uvid u celu zgradu, da šta treba da se radi ili šta, oko čega, na šta se stavi akcenat, ali odluke isključivo donosi stambena zajednica i on je dužan da sprovodi odluke stambene zajednice, normalno ako su u skladu sa zakonom. Ako nisu u skladu sa zakonom, dužan je da to predoči i da kaže da to neće biti, ta odluka sigurno neće biti sprovedena. Znači, prima prijave za kvarove, znači da li su to kvarovi hitne intervencije, da li su to kvarovi koji mogu da spadaju tekuće održavanje, investiciono održavanje, znači sve kvarove koje zgrada ili neko se na zgrada prijavi upravniku zgrade ili profesionalnom upravniku. Ovdje se posebne evidencije za svaku zgradu prijavi kvarova, posebne evidencije o prijavi narušavanja radnog reda i mira, posebne evidencije o izvedenim radovima po hitnoj intervenciji. Znači, ipak ima tu dosta dokumentacije, dosta stvari koje smo dužni da vodimo i da sagledavamo da bi imali pravilan uvid kako mi, kako i kontrolni organ, znači nadležne inspekcije, oko toga šta je rađeno, zbog čega je rađeno, koliko to košta, da li je sprovedena procedura za odabir najpovoljnijeg izvođača, znači nisu mi ti koji će reći, sad moj prijatelj radi to, on će tu da to uradi za te pare, nego će biti najmanje tri ponuda i onda skupština stanara, ako nije hitna intervencija, samo odlučuje ko će raditi i po kojoj ceni može odlučiti da to bude i skuplje, ako se njoj čini da taj kvalitetni i bolji, ali praktično propisni upravnik ne utiče na odluke, on samo daje određene informacije ili daje određene sugestije. Smernice, to je nešto najbitnije u tom. Ali ne odlučuje, znači da mi smo servis njima, da im pomognemo da odluče o tom. Onda sačinjava predlog skupštine stambenih zajednice za održavanje. Znači, mi pravimo svake godine predlog održavanja, znači plan održavanja kao i svaka firma, tekućeg i investicionog održavanja i priliv i odliv novčanih sredstava. Znači, svaka zgrada je praktično jedna firma za sebe koja preko upravnika ili profesionalnog upravnika vodi računa o održavanju zgrade, o planu i programu za sledeću godinu, kao i o prilivu sredstava na osnovu kojeg će se taj program sprovesti. Znači, ako mi želimo ove godine da ogradimo videonadzor, koji košta, na primjer, 150.000, onda svaki stanar mora da odvoji određena sredstva tokom naredne godine da bi se to i realizovalo. Bez tog plana i bez odluke, bez obzira, mogu da im budu milioni na računu zgrade, mi neće on ništa moći da uradim. Vršena će kontrolu održavanja, znači šta se radi u zgradi, kako se vrši održavanje, da li ima primjedbe na izvedene radove. Znači, kompletno ono brine o toj zgradi kao da je njegov dom, praktično kao da je to i dužine prema stanarima tako i da se ponaša. Jeste da i stanari su obavezi da se ponašaju u zgradi kao da je to zajednički dom, a ne da je njegov dom samo od njegovih ulaznih vrata u stanu i da ga ostalo ništa ne interesuje. Novi zakon baš u tome je povoljniji zato što za sve odluke koje su bitne više nije potrebno dve trećine, potrebne su dve trećine samo ako se prilikom donošenja odluke o profesionalnom upravniku ili za investiciono održavanje, ako treba nešto da se uloži u poboljšanju funkcionisanja zgrade. Sve ostalo ide na prostu većinu, s tim što, znajući da možda više od polovine stanara ne dolazi na te sastanke, posle trećeg nedolaska ti stanari se brišu iz evidencije za kvorum,
Praktično oko zgrada ima 30 stanova, kvorum je 50 plus 1, znači da kažemo 16. Ako 15 njih dođu na tri redovne skupštine, oni se brišu iz evidencije kvoruma, znači kvorum je, znači, kvorum je 15, znači od 15... 7, 8. Znači, 8, pa ako budu i 10, onda su 6, ako budu 6, onda su 4. E sad, to će naterati stanare da malo, redovnije, da ne bi nekoliko njih, 4 i 5, donosili odluke za celu zgradu koja možda ima 30 ili 40 stanova. Znači, tu će gledati, tu je baš pojenta da se što više stanara uključe u to zajedničko delovanje na održavanju zgrade i da to sagledavaju sa svih strana. Normalno, tu ima ljudi koji su više u mogućnosti, manje mogućnosti, koji imaju više vremena, manje vremena, koji imaju više interesovanja, manje interesovanja, ali koji imaju više sredstava i manje sredstava, ali to će naterati ljude bar da, znajući da to mora da plate, ako ne milom, onda preko sudskih naloga, da učestvuju... To je ipak njihov dom, ja računam da oni tako gledaju. U održavanju tog doma i poboljšanju uslova stanovanja u tom domu. Gospodine Tošiću, lepo su mi to objasnili, vas je trojica, troje, ja sam, znači Srđan Tošić, Slavica Tošić i Marija Pejčić. Za sada. Sada će Privredna komora, ja mislim da će u oktobru sprovesti još jedno licenciranje, ali će to biti, ja pretpostavljam, dugotrajan proces, ali po vama, jesu male zgrade, ali ima ih dosta. Vi ne možete sami da završite taj posao, da li smatrate, otprilike, koji je relativan broj koji se kreće za Pirot po broju tih licenciranih upravnika? Ja mislim da je Pirotu sasvim dovoljno 4, eventualno 5 profesionalnih da bi mogli da funkcionišu normalno i da bi bili održivi, jednostavno mogu da žive od toga, da plaćaju sve obaveze prema državi i da to bude neko zapošljenje koje nije lako, koje traži dosta obaveza, gde će biti poznati u celom gradu, vratno nas neki neće voleti zbog toga, ali to nije ništa lično, to je posao kao i svaki drugi posao koji moramo na jedan fin, kulturan, komunikativan način da radimo. Iako znam da će biti puno izazova, će biti verovatno i neprijatnih situacija, to sam siguran, ali tu smo to zajedno rešavali. Mislim da ispod, po profesionalnom planiku, ispod 500 stana neće se isplatiti da se funkcioniše. 500 stana to je nekih, da kažemo, 12-13 prosečnih zgrada u gradu. Znači, sve ostalo će biti, ne znam, plašim se da ako to bude drugačije, da će mnogi odustati od profesionalnog upravljanja, da će mnoge firme koje to rade se ugasiti i jednostavno neće moći da prežive. Lako je u velikim gradovima gde postoji objedinjena naplata troškova, Nišu, Beogradu, Novom Sadu, kod nas toga nema, to moramo i mi isto da radimo. To su veliki gradovi gde su mnogo uređeniji sistem, kulturno stanovanje je na mnogo većem nivou. Njima će biti mnogo lakše, njima će verovatno imati nešto i možda nižu cenu u odnosu, jako znam da, odnosu na ove manje gradove, jako znam da već imaju neki profesionalni upravnici koji su bez problema pogađali cenu, dobili cenu 2000 dinara po stanaru, što je, mislim, preveliko za ovde, nemoguća misija, ali u Beogradu, Novom Sadu ima puno kvalitetnih zgrada koja mogu to da podnesu i mogu to da rade. U Pirotu ne verujem da će moći to da bude nešto više od 400 dinara, ali tu će se kretati, ja mislim, od 300 do 500 dinara, zavisno od zgrada, da bi mi mogli da funkcionišemo.